Ovo je Hilda sa mlekom i suvim grožđem. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Šta nam je potrebno za današnji recept? Imam ovdje rusku Hildu. Hilda je u Rusiji popularna kod nas, pšenica otprilike, to sam negdje pročitao. Znači imamo rusku Hildu. Koristit ću ovako pola šolje, ove kafene šolje te Hilde. Ovo ćemo da operemo. Koristit ćemo... Ja ću da koristim neki brown šećer, vi možete običan, a najbolje bi bilo med da koristite. Imamo ovako suvo grožđe i onaj ko voli može da pospe cimetom to. Prvo što ćemo da radimo, ima da properemo ovu hiljdu onako kao i rižu pirinač, kao što perete, pa ćemo da sipamo u ovu činiju. Evo, nakon što smo proprali hiljdu, sipat ćemo zapremenu 2:1, znači pola šolje hiljde, puna šolja vruće vode ili tople vode. Znači ovako, sipajte da je Hilda na bubri i da upije svu vodu ovako. Evo, ja ću pokriti to i ostavite tokom noći da nešto ne upadne. I to vam je to. Inače, Hildu možete da kuvate. Kuva se isto, koliko stavite Hilde, duplo više vode, posolite tu vodu i kad provri ubacite Hildu da se kuva i kuvate nekih 15 minuta na laganoj vatri. A ovo je bolja varijanta, ostavite ovako tokom noći i ostavite do jutru i onda ćemo da nastavimo ovaj recept. Evo da vidite kako je nabubrila ova hiljda. Pogledajte, prepune činija. Zato sam uzao ovu veću, ovo je suvo grožđe, stavio sam tu dole. Malo sam ga proprao, sad ću da ubacim ovu hiljdu ovdje. I to ću da zalijem sa toplim mlekom. Pa ću da probam. Ako mi bude trebalo, dodat ću malo šećera. Evo, ubacio sam malo ovog brown šećera. Zato što ja volim slatko, može da se jede bez, ali meni to nije to. Ja volim malo da to bude slatko. Kažem, može da se jede bez šećera, ko ne voli slatko, ali ja sam čovjek koji voli slatko. Evo, dobili smo taj jedan brzinski obrok, doručak koji se ne kuva. I ovo sad možete da jedete, mislim da je prilično zdravo. Zdravija varijanta je ako imate med. Da ne ubacujete šećer, ubacite med i Bog da vas vidi. Evo imamo suvo grožđe, hiljdu, mleko. To je to. Ako vam se svidao recept, lupite like, komentarišite, napišite dole nešto u komentarima. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata. Puno pozdrava od Sarpija.